Kendall Jenner i NBA košarkaš Devin Booker su raskinuli posle 2 godine. Iako je delovalo da je sve savršeno između Kendall i košarkaša, ipak to je daleko od istine. Blizak izvor je rekao da je Kendall osetila da im se putevi razilaze, dok je jedan drugi blizak izvor primetio da su Kendall i Devin imali razgovore o budućnosti, ali da nisu na istoj strani. Kendall Jenner je jedina od sestara Kardashian Jenner koja još uvek nije dobila dete, a možda je to razlog. A pored toga, vesti su u sredu saznale da su Kendall i Devin nedavno naišli na težak period i da su razvojeni oko nedelju i po dana. Njih dvoje su ozvaničili vezu na Instagramu na dan zaljubljenih prošle godine, kasnije su proslavili godinu dana veze u junu 2021. godine. Kendall i Booker su zajedno išli i na italijansko venčanje Kourtney Kardashian i Travisa Barkera koje je bilo nedavno, tako da je zaista sve delovalo kao da između njih sve u redu. Jeste Kendall Jenner od uvijek čuvala privatnost što se tiče njenih veza i ostalih stvari, ali nekako čudno je ovo zato što su brzo uplovili u ozbiljnu vezu, brzo su je ozvaničili i odjednom su prosto pukli. Gde li se tu i šta se desilo, možda ćemo saznati uskoro, ali u svakom slučaju ovo će biti veoma teško recimo za Kylinu ćerku Stormi, koja je bukvalno zaljubljena u Devina, ona ga obožava i Kendall je više navrata da to pričala, da čim vidi da je košarkaša, Stormi pada u nesvest. Pa eto, sad mora se navikne na nekog novog dečka. Šta vi mislite zašto su raskinuli Kendall i NBA i košarkaš? Šta je pravi razlog?